Voleo bih u narednih nekoliko minuta da podelim sa vama kako bi u stvari, prema mom mišljenju, trebalo da izgleda priprema voditelja za ovakav zadatak. Naravno, nije loše da kažem da se kompanije često odlučuju da taj zadatak obavi neko ko nije školovan za to, nije spiker, nije neko ko se bavi tim poslom inače, nije glumac, nema mnogo u tome iskustva, što ne mislim da je a priori loše rešenje, ali onda bi takođe taj odabrani zaposleni koji vodi program trebalo da prođe kroz određene tehnike, da oplemeni svoj način vođenja programa, da bi ljudima to bilo pre svega jasno, da bi im bilo lako da prate i da bi se taj ko stane pred publiku osjećao dobro. Dakle, kad dobijemo tekst, treba ga naravno nekoliko puta pročitati da bismo razumeli uopšte o čemu je reč. Ako je tema nama malo daleka, sa predstavnikom kompanije proveriti sporne pojmove ili pojmove koji nam nisu tako opšte poznati, kakav je izgovor naravno tih reči, da ne bismo došli u situaciju da pred ekspertima iz te oblasti kažemo nešto što nema veze sa onim što je njima poznato u uhu. Dakle, proveriti takve stvari. Nakon toga, kao što možete i videti, imate odličnu mogućnost da tekst koji ste pripremili obeležite i kao što svi oni koji su i prošli naše kurseve i treninge znaju, takozvana govorna interpunkcija. Koji deo ćemo naglasiti, koji deo ćemo izdvojiti, koji deo ćemo reći brže, nije tako mnogo važan, koji deo ćemo naročito naglasiti. Kada ćemo, naravno, pogledati tu publiku. Nevešti voditelji programa su mnogo orijentisani ka papiru. Znate ono, poslušali smo 3 veoma interesantne prezentacije, sada je pravo vreme za predah, u sali 3 je ručak, ne zaboravite i uopšte ne pogledaju ka publici. Uvek je savet, ne žurite, fino, stabilno, razborito, sa tim pogledom. Opet da i taj pogled ne bi bio stihijski, ima jedna šala, kažu za to kao kokoška sindrom. To su oni ljudi koji kao kljuckaju i kao gledaju u publiku, ali u stvari ne rade to sa smislom. Ideja je, ono što je naročito bitno, što ste odredili, ovako naglasili, fino pogledajte i kažete. Naglasite. I ne žurite. Slobodno, polako. Publika voli prisevne, odmerene govornike koji će nas fino provesti kroz teme. Dakle, govorna interpunkcija. I sada kada je sve obeleženo, kada ste naravno nekoliko puta to probali, proverili, dolazimo na mesto događaja, danas je to Sava centar i dolazimo naravno u situaciju da nas uhvate u jednom trenutku tehnička lica, ljudi koji se bave zvukom i stavljaju nam one bubice. Uvek je preporuka i ukoliko organizujete događaje, da to budu madone, one bubice, a ne mikrofoni. Sami znate i razlog zašto, ali evo da kažem, mikrofon koji se drži u ruci automatski blokira tu jednu ruku i već, evo vidite, već bih morao nešto da se dovijam, ne da je Bože treba da preokrenem list, onda gde mi je mikrofon, to udara i tako da. Milion razloga ima i da voditelj i oni koji drže prezentacije imaju madone. Otvori se gestikulacija, kretnja je lakša, bolje se sve čuje, dakle to je svakako predlog. I sad oni vam to stave, da li imate iskustvo, nemate iskustvo sa time, morate da proverite koliko je udaljeno, da se ne čuje mnogo disanje, da proverite da li vi treba da stavljate ono on-off, da isključujete ili to radi sve ekipa iz režije. Ako vi to radite da budete vrlo pažljivi, dešavalo se svašta da ljudi imaju uključene mikrofone i da u pauzama pre nego što govore kažu svašta, a ne znam da se to čuje. Budete vrlo tu oprezni. Vi ste sada na pozornici i malo motrite na to. Dobili ste sada to, proverite gde, kako ulazite. Ni to nije naravno nebitno. Osim naravno ako ne želite da završite na YouTube-u ili već viralno na društvenim mrežama, da se tamo nešto ne sapletete i tome slično. Dakle, fino, zato ne žurite. Podignem se, uspravan stav, razmišljam o tome, pogledam tu publiku, pokažem odlučnost, reflektori će vas zapljusnuti, to nije baš ni tako udobno, ali odglumite malo smirenosti, pogotovo na početku kada će trema biti jača i fino, držite zapravo ispred sebe taj tekst, uvek je preporuka da bude u nekoj lepoj finoj fascikli ili brendirano ili kožno ili nešto mnogo lepše nego samo da se drže papiri. Nemojte upasti u zamku da tekst držite ovako, razumete li, da se prekriva lice, dakle ovako fino negde u ovoj visini, pogledate te ljude, ne žurite i počnete. Takođe, kada najavljujete, izlazite, pitajte organizatore da li želite da dok onaj koga sam najavio
govori, a ja sam u pozadini i fino čekam, ili izlazim sa scene. To su mali detalji, ali vi znate, mi u Main Pointu mahom smo završili studije glume i režije i razmišljamo o tome i vidimo koliko je zapravo bitno da stvari ipak budu izrežirane. Čak i to kako se mimo ilaze voditelji, govornici, može da bude efektno i može da bude nespretno. Mislite i o takvim sitnicama, sitnice život znače. Nadam se da je video bio koristan za sve vas koji, a znamo da takvi slučaji postoje, dođete jedan dan na posao i obavesti vas tamo neko, ona konferencija što je pravimo, šta misliš, ti si komunikativna, ti si ovako elokventna, ti da vodiš program. I onda muka. Za kraj je ipak preporuka za kompanije da za voditelje na konferencijama angažuju one profesionalce, ljude koji imaju iskustva, koji se time bave, zato što će to uvek biti bolje i profesionalnije, sa dodatkom da oni, ti profesionalci, budu posvećeni, pripremljeni u komunikaciji sa vama, malo uđu u materiju da ne bi se desila neka gruba greška. Veliki pozdrav!